Uglavnom šetam. I to ne nekim pretjerano brzim hodom, jer ja, da se sad ne ponavljam, ali svi znaju da imam tri psa u kući i ja ih šetam u stvarno dugačke šetnje. Uglavnom radim po 100-200 trbušnjaka, uradim dve serije, da. Dve serije, jednu 100, drugu 100 i to je meni stvarno sad nekako rutina i brzo uradim zato što to radim godinama. Od onih sam osoba koja ne voli na sebi višak kilograma, ne samo zbog estetike, sad nisam ja uopšte opsednuta time, ali prosto se ja ne osjećam dobro, ne osjećam se pokretno, ne osjećam se, moja energija je ta da sam stalno nešto u pokretu. Kakve su vam nekako obaveze dnevne? Kada ustajete? Ustajete rano pošto imate kuce pa verovatno ih treba i prošetati? Ne, ja sam kuce prilagodila sebi, tako da kuce ustaju onda kad ja ustajem. To je bio neki problem dok su moja deca bila mala i onda su mi govorili ovako, jao, tebi deca spavaju do 11-12, ti si ih prilagodila sebi, ja sam na to odgovarala, pa neću valjda vama da ih prilagodim. Tako da ja uvek prilagodim svom nekom ritmu i moji psi tako i žive. Oni se, znači, kasno noću šetaju, prošetam ih u 2 nekada noću, nekad u 2:30, zavisi, jer ja sam noćni čovek i ujutru spavamo, još ja nekad ranije ustanem, oni dalje spavaju. Kako se slažete sa komšijama? Pitaju me odakle mi tolika energija da toliko puta šetam kučiće i da obavljam svoje poslove i da idem do pijace i da sve stignem da uradim onda. Na mojoj terasi vide cveće, na mojoj terasi vide neke oprane staze i tako. I kažu, mi nismo verovali, pa vi ste za sve.